Po običaju počet ćemo sa meditacijom, međutim danas evo iznimno imamo jedno zanimljivo pitanje koje sam dobio od nekog od vas, nije sad važno. Mi smo to kratko prodiskutirali preko maila, ali možda da se malo detaljnije osvrnemo, jer moglo bi vam promijeniti kvalitetu meditacije. Pa onda eto, direktno utječe na meditaciju koju ćemo raditi odmah izad i na sve vaše ostale meditacije koje ćete ikad raditi u životu. Pa možda je bilo zgodno da to adresiramo prije, tako da možemo kasnije više uživati u meditaciji. Dakle, pitanje glasi otprilike ovako, nemam ga se ispred sebe, ali otprilike kaže kao hoćemo li mi na ovom intenzivu raditi i neke naprednije tehnike, jer kao evo meditiram već par godina i Wim Hofa radim već 2 godine, pa evo samo pitam hoćemo li raditi neke naprednije stvari. To je odlično pitanje. Puno bolje nego što vam se možda na prvi pogled čini. Naime, da bi odgovorio na pitanje hoćemo li mi tijekom ovog intenziva ili ikad, ili ćemo napraviti poseban masterclass ili šta god, raditi neke naprednije tehnike, moramo prvo vidjeti šta neku tehniku čini naprednijom. Dakle, koji su to kriteriji koji neka tehnika mora zadovoljiti da bi je mogli nazvati naprednijom? Razumno pitanje. Bez da to definiramo, ne mogu nikako odgovoriti na pitanje hoćemo li raditi naprednije stvari kad ne znamo šta su naprednije stvari. E sad, ovo nije prvi put da čujemo ovo pitanje u nekom obliku. I tipično ono što ljudi misle kad kažu naprednija tehnika je jedna od 2 stvari.